Kazivanje pesama je staro koliko i ljudska civilizacija. Teško je objasniti kako je to čovjek uspeo da dođe do te sposobnosti da se unese u tuđu misao, a ta sposobnost govori više nego bilo koja druga ocena o istinitosti, vernosti pesničke reči. Tradicija recitovanja u opštini Staro Pozovo postoji skoro pola veka, a na ovogodišnjoj opštinskoj smotri recitatora čuli su se i autorski stihovi. Pesma se zove Moja domovina ili Šta je domovina i radi se uopšte o našoj ljubavi prema domovini. Veoma mi je drago što recitujem svoju pesmu i jednostavno mnogo bolje kada si 100% siguran da nisi pogrešio temu ili nešto, da nešto nije toliko loše, jer jednostavno ti si sam napisao pesmu pa lakše je izrecitovati nego recitovati druge. Ljubiteljima poezije i lepe reči na opštinskoj smotri predstavilo se ukupno 90 recitatora u tri kategorije. Osim manjeg broja recitatora, ove godine primetan je i pad kvaliteta. Nije bilo mnogo takmičara, najmanje ih ima među ovim najstarijima, ali kada bih ocenjivao sada opštom jednom ocenom kvalitet recitovanja od 1 do 5, to bi moglo da bude slabašna trojka. Mislim da se nedovoljno radi sa decom. Na Zonsku smotru plasiralo se 10 recitatora u mlađem uzrastu, 13 u srednjem i svo troje u starijem uzrastu, a smotra će biti održana narednog petka u Sremskoj Mitrovici.